makar je problem Jagodine u pitanju, radimo već 6 meseci intenzivno, znači svi oni elaborati koji su morali da se urade da bi došli uopšte do neke istražne bušotine su urađeni. U ovom trenutku je raspisan tender za istražnu bušotinu, očekujemo sledeće nedelje otvaranje ponuda i nadam se veoma brzo će se tamo raditi istražna bušotina. Na koliko metara ćemo naći vodu, to ja u ovom trenutku ne znam, znači ono što je predviđeno je bušit će se do 120 metara ili manje ako se nađe voda i to je poprilično veliki deo posla koji će biti urađen. Posle toga nam sledi najmanje još godinu dana uzimanje uzoraka u svakogodišnjem dobu. Znači to je jednostavno zakonska procedura i regulativa koju moramo da poštujemo. Ali bit ćemo jako zadovoljni ako za narednih 10-15 dana kada ta istražna bušotina bude urađena, ako ima vode, to je već veliki pomak, to znači da možemo sa sigurnošću da kažemo da će i selo Jagodina imati uredno vodosnabdevanje.